Minuti 2024. godine, pazim da... Uz telegraf. Tako je. Prvi minuti 2024. uz telegraf. Ceco, ja sam negde i najavila kod nas kada smo dolazili. Godina iza nas, 2023. bila u znaku tebe. U ime cijela redakcije moram ti se zahvaliti na svakoj ekskluzivi koju si podelila sa našim čitocima. Evo te zadovoljstvo, zaista. To su stvarno bili sjajni intervju i spontani. Mnogo smo izbacili nekih noviteta iz mog života, što poslovnog, što privatnog, ali ja moram da kažem da sam ja i započela ovu godinu, 2023. godinu, na Zlatiboru i evo završavam je na Zlatiboru. Verovatno. Druga godina zaredom. Da, u istom prostoru. Da. Ja ti nisam ni čestitala novu godinu. Srećan ti nova godina. Srećan ti nova godina. Od srca ti želim sve ono što možeš sami sebi da poželiš, a to su pre svega zdravlje, kako za tebe, tako i za sve članove tvoje porodice, ljubav. Na poslovnom planu znaš šta ti želim, to ti ne želim. Ja to sebi želim. Tako da, ajde, čestitke ćemo i kasnije, ali čestitke su krenule da stižu kako smo ušli u apartman, bezbroj poruka je stiglo. Ko je bio prvi? Pa Anastasija i Nemanja, vidim da me je Veljko zvao, Helena koja je sa mnom ovde i sutra će biti sa mnom na reprizi, znači na kopu. Tako da imam puno poruka, nisam stigla pošto moramo da dam tebi intervju pa me čekaju još novinari i da se vraćam za Beograd, pa prepakovanje za Koponik odmah. Videli smo na Bini da si se isčestitala sa bendom, dakle njima si prvi mač. Pa svake godine je tako, oni su mi najbliži tu pored mene, pa se isčestitamo tako. Ali danas je, večeras je Helena sa nama. Helena, slobodno možeš da nam se pridružiš. Kaži mi, kakva je tetka bila večeras, šta si joj poželjela, kako je gledati tetku? Iskreno, kada sam je vidjela, ja sam zanemjela. Toliko lepo izgleda, toliko brutalno izgleda da ja, kada sam ju gledala, ja sam zanemjela skroz. I moje društvo koje je bilo sa mnom, svi su je gledali bukvalno onako sa divljenjem. Zato što je toliko smršala i toliko je prelepa, toliko je najljepša na svetu. I učinila mi da mi ova nova godina bude najljepša na svetu ikada, kao i svake druge godine. Tetka se voli bez izuzetka, tu nema kraja niti početka. A kaži mi, jel deliš sa tetkom tajne? Ja sam nešto i čuo. Prvo sa tetkom, pa sa ostalima. I sa tastom. Zna tetka da čuva tajne? Zna, tetka nikome ne priča, a ona i tasa čuvaju sve tajne, pa onda mama nakon toga sazne, tako da mama ne gleda i ovo. Pripremamo mamu, tako je. Strožija mama, pretpostavljam da jeste nego tetka, je li tako? Tetka tu vadi vruće kestenje, je li tako kad znate? Jeste. Prvo tetki sve kažem ponovno, pripremi mamu i tatu, pa onda se može. Tako da tetka je tu moja zaštita. Pa zato služe tetke. Znam.
Znam iz iskustva. Ovo je, mislim, ja ne znam, svakom koncertu u kom sam bila, videla sam tebe. Videla sam te letos i na Top Hillu. Kaži mi, kakav je osjećaj kad vidiš tetku na Bini? Pa bila je i u Ulcinju. Bila je u Ulcinju, pa bile smo zajedno, zato ću kažem, bila je svuda. Pa prvenstveno, meni je mnogo drago i srce mi je puno kad vidim da nju toliko ljudi vole i toliko žele da je vide, jer znam da većina ljudi koji nemaju možda i sredstava da je vide, nju prate preko društvenih mreža i meni je mnogo drago jer ona je moja tetka, ona je meni sve na svetu i drago mi da je svi vole, jedva čekam uvek kad treba ima nas da je vidim, zato što je najviše volim na celom svetu. I ovo koliko je ovo slatko, ja ne mogu koliko je ona slatka i koliko ona voli svoju tetku. Reci mi šta si poželao tetki za sljedeću godinu? Iskreno, ušće 3, jer znam da i ona to želi jako, a pogotovo moje društvo, da ne pričam sada, ali želim mi zdravlje, sreću, ljubav i sve najlepše na svijetu što može da se desi. Hvala, ljubavi moje. Jo, tetka. Ti znaš šta tebi tetka želi? Znam. Da, mi ne znamo. Pa to su naše tajne. To su tajne. A imate tajne, jel' tako? Imamo, naravno, od svih članova familije mi imamo tajne. Ceco, ko ti večeras nedostaja? Podugačak spisak. Željko, Krstan. Sada ne nabrajam, mi smo velika porodica, Bogu hvala. Ali moram da kažem, pored svih tih nedostajanja, a od neki prijatelji s kojima sam navikla da očekujem nove godine, tu su mi neki. Bilja Spasić je sa mnom. Da. Stevan je uvek sa mnom, moj saputnik. Sutra nas čeka druga ekipa prijatelja na Koponiku. Ali šta sam drugo htjela da kažem, vezano za večerašnji nastup. Toliko je bilo veselo. Sada dolazimo do nastupa. Ako je suditi po atmosferi večeras, bit će dobra godina, bit će vesela godina. Moram da kažem da je ovo najmasovniji koncert u zatvorenom prostoru. Kao što rekao smo, po drugi put sam na istom mjestu za godinu dana. Ali publika te se poželala, zaista, oni su toliko, toliko bili veseli. Veseli, jesu. I drugačije nekako tvoj nastup od ostalih koncerata, ovaj novogodišnji. Iskreno, evo, ja ne znam na koliko svojih. Na hiljadu, ja ne znam. Na koliko koncerata svojih, ali sam se večeras tako dobro provela. Da. Takva je energija bila. Jeste, odlična energija i publika je toliko dobro raspoložena, mada i sama znaš, moja publika je svuda ono raspevana i vesela i energična, ali večeras je nešto se desilo fantastično. Da su sve vreme bili svi ono na nogama, pevali, veselili se i naravno ni ja nisam stala. Bogu hvala, pa imam i viška energije. Super. Da, vidim da prvi put vidim da nisi skinula cipela, to mi je super. Udobne su. Da, vidim da si totalno ušla u formu, nije ni čudo kad si imala 150 koncerata. I to je tačno, i to je tačno. Jel vreme za odmah? Jao, jeste. Naradila sam se ove prethodne godine i stvarno sam dala 120%, znači preko 100% svojih mogućnosti i potrudila sam se da svuda onako siđem s Bine i gde ću ostaviti publiku pod euforijom i gde će jedva čekati ponovo da dođe neki drugi nastup. Mislim da je vreme za neku koncertnu pauzu do februara, mislim toliko. Imam u februaru nastup, nekih mjesec dana, ali ću se za tih mjesec dana posvetiti albumu i tako možda sa Futom uhvatimo taj ritam. Već smo se dogovorili, mogu ti reći, preradit ćemo... Ekskluziva, prvi intervju 2024. godine, evo ekskluziva. Pa preradit ćemo stare moje pesme koje su Futa i Marina radili, da ih prepevam u novom aranžmanu. Krenuli smo sa Majom i sa duetom Ne računaj na mene, čemu si svedočila. I mislim da će to biti super stvar i tu mi je nekako i dečija boja glasa i sada bih voljela da to snimim sa ovom bojom i da dam neki drugi pečat. Ono je zaista, Ne računaj na mene, je pobrala sve simpatije. Pretpostavljam da vas je to negde i podstaklo i da te druge... Ne, naš dogovor je bio još od proleća da radimo na tome i pošto je leto bilo stvarno prebukirano i zato mi treba malo i da odmorim glasnice i da to stvarno uradimo kako treba. I sada ćemo u januaru, februaru, proleće će biti zaista radno. I što se tiče novog albuma i što se tiče tih novih prepevavanja starih pesama.
Ispratili smo godinu sa novim aranžmanom i novim starim duetom. U novu godinu ulaziš sa jednom novom pesmom, to je u pitanju Đeva pesma koja treba da izađe 10. januara već. Dakle, ovo je, jesam, i neću ništa da kažem. Jako sam ljuta na tebe, zato što kada sam te pitala kakva je pesma, ti si rekla, pa dobro, nije moja pesma, i kroz intervjue si govorila, nije to. Ja kad sam čula pesmu, ja sam samo zinula i rekla, Svetlana, kako može da kaže nije moja pesma? Đeva pesma. Emocija. Emocija, čuje se Đej u pesmi, da. Neću ništa da kažem, ja ne treba to da pričam, to treba publika da čuje i u pravu si neka publika procjeni. Da smo se mi ono potrudili stvarno da donesemo tu Đevu emociju i da stavimo jedan lep pečat na celu tu priču vezano za taj njegov film. Ja se jako radujem, jedva čekam premijeru i mislim da su dobro uradili, nešto sam malo videla, ali zaista malo. I to malo što sam videla, to je fantastična slika. Husa je onako briljirao, bar u tom nekom parčencetu gdje sam to videla. I bilo je super. Prestani da se igraš sa telefonom, ovo ti je drugi put, Stevan. Ceco, dakle, od početka godine glas u novim pesmama, to je sve što publika želi, a ono što ti mi želimo, rekla sam ti na početku, jesu tvoje nove pesme, tvoj novi album, Ušće tri i ovo emocija koju smo večeras imali, koja je zaista meni bila drugačija, da se ispolji tamo. Neću te puno zadržavati, ti već sutra imaš drugi koncert. Želim ti uspješan koncert, bar upola kao ovaj večeras i zaslužen odmor i nove pesme. Srećna nova godina svim vašim gledaocima, čitaocima Telegrafa RS. Da ste živi, zdravi, srećni, veseli, da u novoj godini sve ono što nije bilo dobro u staroj, da samo lepo ova nova donese. Živi, zdravi bili.